Žana! Žana! Ja sam tačan u sekundaru, a njega nema. Kakvi smo to ljudi? Gde li otiš? Tako znači, što ne bućkaš na kokaca sa blikerem? Au, mora da je kapitalac. Ispušća vazduh. Čujem ti sitno žito, ali radi riba od jutros. Trgovino, pa gde si ti? A gde si ti, Žana? Smo se dogovorili koji se kasni da plati onem drugim pivo. Ti si za noćne jutra da daš pivo ko steve u stopanje. Žana, jesi vidio? A mogu si da čuješ? Pračekam se neka lužnija po Moravike i ukrade. I sada da otišao pod skelu. Ja nisam ništa vidio. Žana, ajde, treba da požurimo. Kod Ajdena treba da stignemo do 7. Tad rade krugovi. Ajde, ovdje se mi da stignemo do čas. A slabo vajda.